Što se tiče odgovornosti, na ministru Mrkonjiću kao resornom nadležnom ministru je da odredi ko je odgovoran, ali takođe se postavlja pitanje za čega je odgovoran. Ono što mogu da kažem jeste da se u ovom trenutku u javnosti špekuliše sa nečim što uopšte nije korektno. Pogotovo je nekorektno da se bivši ministar, iza koga je ostala nuklearna katastrofa u oblasti puteva Srbije i koji se samo dičio velikim graditeljskim sposobnostima, a sve što je započeo nije završio i sve što je radio je bilo potpuno skandalizovano, da se sad on javlja da postavlja pitanje na koji način se grade putevi u Srbiji. Ja mogu da kažem da svaki put koji je otvaran za vreme vlade Vojislava Koštunice je otvaran bez adekvatnih građevinskih dozvola, otvaran je sa puno rizika da se nikad ne zatvori i nikad ne završi. Iza Velje Ilića je ostalo 0 projekata, 0 kilometara eksproprijacije, 0 planova i zatvorenih finansijskih konstrukcija, ostala je jedna potpuna skandalizacija puteva Srbije, ostala su kriminalizovana preduzeća koji su se bavili izgradnjom puteva, ostalo je dugovanje preko 300 miliona eura koje je ova vlada vratila i pokušala da sve to uvede u red.